šampionatu. Nadamo se da će ovakav derbi, samo neka se ovako nastavi, neka golovi padaju. Zaista jedna školska akcija koja je započela gotovo sa jedne strane igre Crvene zvezde, tima Crvene zvezde, prešla na drugu stranu gde je bio razređen Partizan. Lazović je napravio fantastičan potez, fantastičan centar šut Mikića, da bi na kraju zaista efektno postigao gol Kasanica. U ovom trenutku Crvena zvezda sa 10 fudbalera na terenu, Mikić je van terena. Evo još jedno vidimo, odlično je centrirao Lazović, pravo na nogu. Kasalici, sjajno je prošao ovde Lazevskog i nije imao tu šanse. Golman Petrović, sjajan uvod derbija, prvih 15 minuta, ali moramo da kažemo da je veliku šansu propustio Lazar Marković. Imao je bolje rešenja, možda je mogao i da doda i Tomiću, Iliću.